Bože me upravo. Evo kapica tu. A daj, ne zanima me, vidi, vidi, daj da završim slikanje, da idem svojim poslom. Ja ću ti doći na glavu. Nećeš, nećeš. A nećeš. Ja se ponašam super. To što tebi smeta što ja uzmem od nekog kremu ili kaj neko... Vidi, vidi, ti imaš sreće da vidi. Na šta bi radio nekom drugom? Na šta bi radio nekom drugom, u inat, namjerno? Vidi, gledaj... Nisi svjesna. Gdje ona kako? A, odličan sam, zlatan sam, vidi, zlatan. Zlatan, kako bi se trebao odnositi po našem. Ma vidi, zlatan sam, vjeruj mi. Na šta bi radio da je neko drugi u pitanju? Pa znam, ali ne mogu im sad staviti na glavu. Ništa. Pa ništa, šta? Ništa. Ništa. Ništa, vjeruj mi, ništa. To je problem, što nisi napravila ništa. Što ti u svojoj glavi nisi napravila ništa, to je problem. A vidi, ja s tebe prekrižio za života. Eto, toliko si napravila da ste x za život. Samo budi bezobrazan pa ćeš vidjeti. Samo budi bezobrazan. Aj, nek se Dalila, da se prvo ti Dalila. Ja sam rekao jučer, svoje šta sam imao za reći, pa vidit ćeš. Pa pripazi, možeš verbalno da pričaš sa mnom, da se svađaš. Ja ti kažem da još jednom da me ogrebeš, neko od nas dvoje neće biti u kući. Važi, važi. Eto. Važi, ja ti kažem važi. A zato sam spremna na sve. Ja ti kažem, nije problem. Evo ja tebi kažem. Nije problem. Evo ja tebi kažem. Ajde da vidim jednu stvar koja mi. A ja više nisam sad, ajde, lako da sam s tobom u vezi, više nisam u vezi. Što? Znači, nisam dužan da trpim bilo šta. A još jednom me ogrebi, još jednom me udari, neko od nas dvoje neće biti u kući. Ajde, ja ti kažem. Ajde, nisam uradi stvar koja mi smeta još jednu. Ajde. Mene bole kurac, šta tebi smeta? Ajde, ajde. Mene bole kurac, šta tebi smeta? Samo se zajebao je, samo pa ćeš vidjeti. Samo se zajebao je, ja sam bila normalna, nisam ti dobacila, ti si se... Druže, ti si meni dobacila jučer, ti si meni se obratila jučer 15 puta. Kad sam ti se obratila? Po 15 puta, pa ti si meni jutro samo 2-3 puta obratila. Šta sam ti rekla? Pa šta god, ne slušam. Šta sam ti rekla? A ne, kad si mi se god obratila, ja sam šutio. Ne, rekla sam ti da ustaneš za guaranu, da za guaranu i to je to. Dobro, jutros kad sam ležao i kad sam išao napolje i kad ovo i kad ono i dolaziš u radio, prisluškuješ šta ja i Zola pričamo, pričaš ovdje sa svakim da priča sa mnom, moliš, kumiš, govna jedeš. Molim, ti si bezobrazan i... Ja, vidi, mami svoj ne bi oprostio ovo što sam tebi. A ti dobacaš što posle jedan dan... Ti znaš dobacioš? Ja nikom nisam dobacio. Dobar dan. Jesi, čula sam te! Jebem te živote. Budem dobacio, bit će... Ovo je već čekao. Drugačije. Šta će da bude? A mene ne zanimaju žene. Jesi ti svjesna da mene više žene ne zanimaju? A imam pravo da komuniciram s njima, a mene ne zanimaju. Ne zanimaju. Da te želim dovesti u ludnicu, ne bi spavao u ovom krevetu i ne bi sad pričao s tobom. Nego bi te doveo za 3 dana u Lazu Lazarević. Kad bi počeo ja raditi ono što kako ja znam, kako se radi, kad se raskine s nekim. Razumiješ? Nema. Nisam, pa kako ću ići od sramote s ovom facom da idem u frizerski salon da se ljudi zgražaju. Ti si bolestno. A mene ne zanima s kim ti pričaš, kako pričaš. A mene zanima. A ne igraj se sa mnom. Rekla sam. Vidi, ja sam jučer rekao ljudima. Još jedno grebanje. Još jedno grebanje. Ili ćete nju, ili ćete mene. Može. Ne znam, ja trpit neću. Majo, pusti malo. Evo, Zola jednom dečko strpio jedno. Pa nek dobacuje, Majo. Ne moš ga tuć da te jebe, nemoj se zajebavat. Niti sam rekao da hoće se miriti. A ne, namjerno će me, sad s ovim ponašanjem... Šta, kako da te pojel, kako da te pošle? Ajde, jučer, ok, a sad s ovim ponašanjem navešće me da namjerno dobacuje. Ajde, čik. Da namjerno, namjerno. Ajde, čik. A ne radim to. Ajde, čik. Maju, samo će tebe to koštati. Mogu da radim šta hoću. Mogu da se jebem večeras ako hoću. Slobodni ljudi mogu šta hoću. Žena ostavi muža, pa ovdje pa ima momka. Je li ima pravo? Ima. Ima. Nije uzela pušku pa krenula da puca. Smiri se malo. Nije krenula. Nećeš ga na silu zadržati. Svi sve mogu. Sve može. Viš da gruja može da ženu ostavi i da se valja sa mimom. Sve se može. Jesi ti spremna, Dalila? Sve se može u životu. Ajde, care. Maju, ajde, spremaj se. Majo, ne seri i ne jedi govna, obuči se ko žena. Daj Bože da neće. Smiri se, ajde, Majo. Pitam te, ćeš opet haos. Evo, pitam. Majo, ajde. Pitam te, ćeš opet haos. Napravit ćeš sebi haos, ne mene.
Hoćeš tebi da napravim? A vjeruj mi sebi ćeš. Dalila, ajmo. Smiri se, ajde, spremi se. Ajde, ajde. Nekada prestane da me provocira. Pusti, spremaj se, nek priča ko šta hoće. Ajmo, Dalila. Evo. Da vidiš, Anči, udaren taksi fit. Ovo ti sad za formu najveće. Šta god bude pričalo. Ću ti izginut će.